Pravo na repliku. Budući da je ideja, koliko sam ja razumeo, ako nisam bio na tom kolegijumu, bila da se razgovara ovde o situaciji u kojoj se društvo nalazi posle dve tragedije koje su nam se desile, ja osim političkih optužbi nisam čuo ni jedan predlog ni za jedno rešenje. Ni jedan predlog rešenja, ni jednu... U redu. Ajde da to pojednostavimo, pošto ljudi gledaju i želim njima da kažem. Šta oni kažu? Onog momenta kada promenimo REM da Šolaku da frekvenciju, onog momenta kada dva ministra napuste vladu i onog momenta kad direktor BIA podnese ostavku, tog momenta smo rešili sve probleme u društvu. I, pardon, zabranimo Pink i Happy. Ima jedan problem. Pa ne možete vi da rešavate jer niste u stanju da skupite potpise, da glasate za dnevni red, da stojite 15 minuta u sobstvenom performansu. Tako da vi bilo šta da menjate, teško. Ali ako hoćete da menjate, a što ne pitate Šolaka da skine 40 Pinkovih kanala iz SBB-a? Ne treba vam REM za to. Zadruga 1, Zadruga 2, Zadruga 3, Zadruga 4, sve kod Šolaka na SBB-u. Pa što ne tražite da to skine? I najzad, očekivao sam i malo samokritike. Očekivao sam da kada kažu da sistem ne funkcioniše, kažu sistem ne funkcioniše, gospodine Gašiću, zato što sam napao policajca na Savskom nasipu, psovao policajca na Savskom nasipu i umesto da sedim u zatvoru, ja sedim u skupštini. Evo vam ga Radomir Lazović, evo vam ga policajac koga je nam pasija kola izvređao. I sad sam očekivao da kaže, ja to više neću da radim. Možda sam ja svojim ponašanjem doprineo aroganciji i netoleranciji u društvu. Pogrešio sam, izvinjavam se. Ne, on nastavlja druge da optužuje. Mi svi zajedno, ako ne krenemo od sebe, nećemo stići nigdje. To što vi nama pretite građanima, kako bih vam rekao, poštujem ljude koji izražavaju svoj stav, ne poštujem vas koji taj politički stav zloupotrebljavate za svoje političke poene, kao što ste zloupotrebili i poplave, i koronu, i svaki požar, i svaku nesreću, i svaki sudar, i svaki vagon koji je ispod šine. Vas ne poštujem. A poštovanje prema građanima, neka iskažu svoj bol, neka iskažu svoju patiju, ja s tim problem nemam. Dakle, ako sistem ne funkcioniše, evo ga dokaz da sistem ne funkcioniše. Hvala.